A vi sada, ukoliko se još uvek niste pokrenuli, sigurno sam da ćete to tokom narednog uključenja učiniti. Naime, danas se u Kulturnom centru Čukarica održava festival plesa za decu pod nazivom Pozdrav letu. Šta sve naši najmlađi sugrađani šta su nam pripremili, otkriva Jovana Pavlović. Jovana, da li si ti uspela da savladaš neki ples ili makar neki pokret? Danilo, to ću ostaviti za kraj, taj pokret Pozdrav letu, a kao što možete da vidite ovde je i tekako veselo i ja moram da priznam da sam ovog jutra u najlepšem društvu. Dobro jutro, recite mi kako se ti zoveš? Mila. A ti? Dunja. I jel se uzbuđene povodom nastupa ili jedva čekate da igrate? Da. A zašto ste odlučili da se bavite baletom? Ja zato što mi je mama rekla i ona je balerina. Tvoja mama je balerina, pa ti od mame učiš pokrete? Da. Kako da ne? A ti reci zašto si ti odlučili? Meni se samo sviđa to. I lepo igram. Da, to mi se sviđa to. Pa ja sam sigurna da ti lepo igraš. A koliko dugo ste se pripremale za ovaj nastup? Pa, baš dugo. Pa nismo, pa malo više smo, nismo malo više, malo mnogo. Zato što igramo i 2 koreografije. 2 koreografije. I koliko su zahtevne te koreografije? Pa jedna je malo teža, jedna je okej. Da. Dobro, onda ćemo vas gledati malo kasnije. U stvari, moram da vas pitam nešto. Vi možete nama da pokažete neki pokret sada? Da mene, evo, naučite kako ja da budem balerina? Može. Ajde, mogu da vidim ja nešto? Pa ajde. Bravo! Evo. Pa ja nisam sigurna da ću to moći da izvedem. Ipak sam ja malo starija od vas. Pa bravo! Hvala vam, devojčice, mnogo. Sa nama je ovde i organizatorka iz Kulturnog centra Čukarica, Ivana. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Stvarno je ova jedna divna manifestacija, pa nam recite kako ste došli na ideju s obzirom na to da se prvi put organizuje ovaj festival. Dobro jutro i vama i hvala vam što ste došli da nas podržite, pogotovo za ovaj naš prvi put. Hteli smo da afirmišemo ples i umetnost pokreta na prvom mestu, tako da smo poželeli da spojimo leto, pokret i odatle, eto, festival. Eto, mi smo čuli od devojčica da su se dugo pripremale za ovaj nastup i koji je vaš cilj da ovo zaživi, odnosno da bude festival koji će se svake godine održavati? Upravo tako. Mi smo ovog puta počeli ovde na Čukarici, znači lokalnog karaktera, a cilj nam je da se kasnije proširimo i na Beograd, a naravno i dalje na Srbiju, na region, pa međunarodni jednog dana, nadam se. Nadamo se i mi, a moramo priznati da i tekako privlačite pažnju. To nam je i bio cilj, jer stvarno želja nam je da pokret, balet, umetnost igre afirmišemo, jer ipak mislim da je malo zapostavljen u odnosu na ostale grane umetnosti. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, a mi se evo odjavljujemo u najboljem ritmu. Dakle, kao što ste vidjeli ovde ispred Kulturnog centra Čukarica, danas će ove balerine divne se zaigrati, tako da možete i vi da dođete da im pružite podršku. Danilo, Ana? Hvala najlepše, Jovana, i svaka čast za tvoje gošće u ovom javljanju sa Banovog brda. Jovana danas na divnim mestima. Divno. Zavidimo ti.